21. mart, danas je zvanično krenulo proleće, ali sudeći po temperaturama koje su noćas bile u dubokom minusu, proleće i dalje još uvek nije pokucalo zvanično na vrata. Naravno, ovo proleće je specifično po mnogo čemu, po ukrajinskoj krizi koja se reflektovala direktno i na nas, da li po potrošnji, da li po cenama, da li po samim poljoprivrednim proizvođačima. Nešto preko 2 miliona hektara bi trebalo da se zasnuje ovog proleća, no kako će se zasnovati, pod kojim uslovima i kojim cenama još uvek ne znamo. Sami ratari su ogorčeni jer je država zabranila izvoz, doduše nešto ide za Albaniju, ali sve to je nedovoljno na pune silose od kojih poljoprivrednici očekuju da uzmu poslednji čar, bar što se tiče sezone prethodne godine. Šta će se sejati u Srbiji zavisit će od izbora poljoprivrednika, od inputa proizvodnja, ali od onoga šta su njihovi apetiti, želje ili potrebe, ili na kraju ako kažemo šta je to ono što mora. Oni koji već poprilično dugo godina su na njivama u Srbiji znaju najbolje da poljoprivrednik traži dobro seme, traži dobar savet i zna odlično da radi. A oni znaju da su im pripremili itekako bogat sortiment i sigurnu ruku. Sigurna ruka ove godine ponovo dolazi iz KVS-a, sa nama večeras Ivan Mosilović. Počinje naše selo. Ivane, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče i dobroveče svim našim gledalcima. Vrlo specifično, teško proleće, evo noćas je opet bio veliki minus, čini mi se nezapamćeno poslednjih godina. Imali smo sporadično tu i tamo, ali Baba Marta ove godine se nikako ne da, bilo je snega u 2 navrata, još uvek su niske temperature, čini mi se niko i ne pomišlja da stavi taj toplomer u zemlju da vidimo da li ćemo 10. ili ćemo sejati do Đurđevdana. To će verovatno mnogo toga još promeniti. Ono što sigurno stoji, apoteke su pune vašeg semena, vi ste spremni za ovu sezonu. Pa jesmo, kao i svake godine, KVS ima jedan portfolio hibrida od preko 20 hibrida različitih FAO grupa, od FAO 200 pa sve do FAO 600. Kao što ste rekli, evo ovo proleće je dosta hladno, mada znači ove padavine da bi se malo nakupila ta dubinska vlaga. Ne mora da znači, moguće da tamo negde oko početkom aprila i krenu toplo vreme, brzo se zagreje zemljište, onaj površinski sloj, tako da će verovatno moći da se krene u setvu negde oko 10. 15. nadam se aprila, što je, da kažemo, neki optimalni rok za setvu kukuruza. KVS, rekao smo da je već spremio hibride, mada ova godina je malo specifična i zbog ove krize, i zbog potražnje semena, ne samo u Srbiji, nego i u Evropi, u okolnim zemljama, tako da KVS neke hibride je već rasprodao ili prodaja već ubrzano ide. Mogu, eto da kažemo samo da naši proizvođači malo se ranije aktiviraju što se tiče potražnje i odabira hibrida, da krenu poljoprivredne apoteke malo ranije, da pogledaju koje hibride imaju, koje bih trebali možda da poruče, da nabave na vreme, jer oni udarni hibridi od KVS-a kao što su Mikado, Kolumbaris, već su pri kraju zaliha, tako da se dosta traže. Ostalih hibrida za sada ima. Mi se trudimo da snabdenemo tržište naše sa svim hibridima. Tu sam i ja na terenu, pa naši proizvođači mogu da me pozovu da vidimo gde mogu da nađu određeni hibrid koji je njima potreban. Šta biste vi kao lidere za ovu godinu preporučili? Ajde, pošto nemamo mnogo vremena, ali svakako malo da, ne da pretrčimo, ali da im poklonimo određenu pažnju i da čisto, ajde kažem, apsolviramo to znanje sa terena i sa njive, gde su bili najbolji rezultati i šta je to što KVS ove godine nudi. Pa evo, ja ću pre nekog, da kažem, predloga hibrida za ove terene, ja ću da kažem za jednu prednost, odnosno novinu kod KVS-a za ovu godinu, a to je jedan novi program KVS koji je uveo u tretmanu semena. Taj program se zove Inicio, tako je naziv, i on predstavlja tretiranje semena sa različitim, da kažemo, supstancama kao što su recimo prvenstveno biostimulatori, mikrohraniva, zatim sredstvo za
za zaštitu od ptica, to je druga zaštita semena i na kraju treća kompletna varijanta zaštite semena KVS-ovih hibrida jeste i sa insekticidom, odnosno forsom. Znači sva naša semena većinom, da mogu da kažem, ajde da mogu da se nađe slučajno i neka semena bez tretmana, to su možda neke zalihe od prošle godine, ali većina semena KVS-ovih kukuruza su tretirana tim inicijom, odnosno biostimulatorima, zaštita od ptica, jer znamo da na nekim terenima imamo dosta problema i sa pticama mogu da naprave štetu. To je isto veoma važno i, kažem, zaštita od žičara, odnosno crva prilikom posle setve. Tako da, to je jedna prednost. Ta mikrohranjiva biostimulatora su dobra stvar jer oni ubrzavaju klijanje, ubrzavaju nicanje, dolazi do ujednačenijeg porasta, bržeg porasta, biljka je zdravija, korenov sistem se bolje razvija u početku, tako da nam to pravi neku prednost za ostatak perioda vegetacije kukuruza, odnosno biljke, i ona bi nam posle sigurno i donela još bolji prinos. Znači, to je bitna stvar, ti biostimulatori, oni još i potpomažu biljci i kukuruzu u toj ranoj fazi da bolje iskorišćavaju azot koji se nalazi u zemljištu, jer eto i to je neka prednost za ovu godinu, jer sigurno skupo je đubrivo, verovatno će se nešto i manje količine redukcije nam sigurno sledi sad koja i kolika i azota, tako da je to neka prednost da se onaj azot koji postoji u zemljištu da biljka što bolje iskoristi i samim tim bolje se razvije, da bi donela bolji prinos. Znači, to je prednost tog inicija, jeste sigurno i u nicanju, zatim zaštite od ptica, postoje da kažemo na semenu je nanešeno dosta i tih mikrohraniva kao što su cink, mangan, koja recimo cink pomaže ako se desi da u proleće posle setve bude hladno vreme, hladne kiše, kukuruz neće žuteti, neće imati onu ljubičastu boju, on će koristiti taj cink koji pomaže biljci da ostane zelena i da u tom trenutku da bolje iznese taj problem i da nastavi porast. To je jedna prednost, kažem, evo i novina koju je KVS uveo za ovu godinu. Ja bih možda posle da krenemo što se tiče tih hibrida. Šta da sejemo ove godine? Za setvu, sad evo kako godine prolaze, sve se više traže hibridi tih srednjih i ranih FAO grupe, odnosno FAO 400, 300, mada i dalje se dosta seje hibridi iz FAO 600 grupe, jer ljudi su i navikli, nemaju skladišta za čuvanje kukuruza u zrnu. Vidimo da je kukuruz i skup, dosta proizvođača i prodaju merkantilni kukuruz jer ima dobru cenu, ali opet za stočare važno je da imaju i zrno i klip i naravno silaža za ishranu svojih životinja. Ja bih krenuo, hajde, pošto su hibridi KVS-a podeljeni u 3 grupe. Imamo jednu grupu koja se zove Plus4 Green, to su hibridi koji su, da kažemo, namenjeni za neku intenzivniju proizvodnju, za neku bolju agrotehniku. Prostije rečeno, njih treba sejati u boljim njivama, jer oni imaju taj veliki genetski potencijal veoma visokog prinosa, preko 10 tona. I šteta ga je zasnovati u ilovači negde. Jeste, ne treba ga sejati u nekim lošim njivama. Ako želimo taj maksimalan prinos preko 10 tona, onda te hibride treba sejati u nekim boljim parcelama i sa nekom malo boljom agrotehnikom. I to su, znači, hibridi Plus4 Green. Iz te grupe ja bih sigurno predložio jedan hibrid koji se zove Kašmir, FAO 400 grupa. To je jedan hibrid koji se veoma brzo raširio i u Vojvodini i ovdje u centralnoj i južnoj Srbiji. Poznat je po tome da daje veoma visoke prinose, da veoma lako i brzo otpušta vlagu, tako da se on prvenstveno i koristi za kombajniranje u zrnu.
mada može da se bere i u klipu, samo treba malo obratiti pažnju na vlagu, koliko se taj prilikom berbe da ne bude previše otpuštena vlaga, jer onda može doći do malog rasipanja zrna prilikom berbe beračima. Ali, kažem, odličan hibrid, on se malo izdvaja iz te grupe, Plus for Green može, dobro se pokazuje u nekim, da kažemo, i lošim zemljištima i sa nekom lošijom agrotehnikom, zato se i on toliko brzo raširio i toliko popularan. Da kažemo, manje je pažen i važen, a opet je dao solidne rezultate. I taj hibrid, kažem, odlične rezultate daje, odlični su prinosi, siguran je u oplodnji, kad su stresni uslovi, kašmir se lepo oplodi, nemate praznih vrhova, praznog klipa, duboko zrno, ima i steg-green osobinu koja ga štiti od tih visokih temperatura i zato je taj, kažem, hibrid, eto neki moj prvenstveno predlog iz te grupe hibrida, taj kašmir i FAO 400 za naše terene. Iz te grupe možda izdvojio bi, da kažem, Confites, Intelligence, to su FAO 400 isto hibridi, recimo Confites je već godinama sejan i on se pokazao kao jedan stabilan hibrid, odličan je za berbu i u klipu i u zrnu. Preporuka jeste, on se seo i ovde u našim terenima i pored Morave i na malo brdskim terenima i bio je izuzetan. Dok Intelligence, to je nešto novo, FAO grupa 430, hibrid koji ima izuzetno dugačke klipove, može za berbu u klipu, nov hibrid, ima ga u prodaji, izuzetno brzi porast kod tog hibrida, jak korenov sistem, kvalitetan, to je sad neka nova genetika koja je, da kažemo, prilagođena i ovim uslovima gajanja i ovim klimatskim, da kažem, malo i promenama, tako da sigurno moj predlog, ajde da sad sve sumiramo iz te grupe Plus for Green, znači Kašmir, Intelligence, Confites, neki moj predlog jeste iz te grupe KVS-ovih hibrida. Sad kad govorimo upravo o toj promeni klime, klima kontrol se negde, čini mi se, već ustalila posljednjih godina, upravo KVS je još u 19. veku, kad je krenula ta selekcija, da kažem, u 20. već je apsolvirala svo to svoje znanje, se upravo bazirala na onim područjima gde su jako loši uslovi, gde je suša, gde treba prilagoditi uslove proizvodnje, a da opet dobijemo taj neki rezultat i klima kontrol poslednjih godina, čini mi se, dominira ipak u toj selekciji. Jeste, klima kontrol, naročito u centralnoj Srbiji, je baš onako zauzeo svoju poziciju jer se pokazao kao hibridi koji su veoma tolerantni na te stresne uslove, na manjak vlage u zemljištu, na visoke temperature, odlično imaju oplodnju jer imaju taj, da kažem, sinhronizovano metličenje, cvetanje i svilanje, tako da ima taj period oplodnje je malo duži i on, kad su te nepovoljne uslove, ti hibridi se dosta bolje oplode i nemamo problema sa oplodnjom kod klima kontrol hibrida i zato oni i najviše se seju na našim terenima. Odlični su, kažem, na svim zemljištima, i na boljim i na lošim zemljištima, oni izvuku neki maksimum i donesu jedan visok prinos. Iz te grupe hibrida sigurno preporučujem Columbaris iz FAO 460. Stari, priznat, dobro poznat. Već poznat hibrid, mada kažem, on se već dosta i prodao, ima da se nađe u apotekama, dok jedan novi hibrid koji je jedan od naših najrodnijih hibrida iz naše palete hibrida, kao što je recimo Kašmir, tu je odmah iz klima kontrol grupe hibrid Don Juan, isto FAO 400, odličan hibrid, hibrid koji ima veliki hektolitar zrna, znači velika masa zrna, crvenkasto zrno, veoma kvalitetno zrno što se tiče i hranjivih vrednosti, tako da moja preporuka jeste i taj Don Juan,
za naše terene, Kolumbaris i jedan nov hibrid da predložim, to je KVS Advisio iz FAO 500 grupe. To je jedan hibrid koji sad da kažem, ako mogu da kažem, nasleđuje Kerbanis, hibrid Kerbanis iz 500 grupe, odličan, koji može da ima i do 20 redova u klipu, iako je to FAO 500 grupa, duboko zrno, znači Advisio iz FAO 500 grupe sigurno će dati odlične rezultate na našim terenima. I ona grupa koja, čini mi se, navikli smo, Lukas, Mikado, savršeni, neprevaziđeni, dobra silaža od severa do juga je stočarima neophodna da bi prevazišli teške dane. Jeste, to je grupa standardnih hibrida koji su uvek svuda dobri na svim terenima. Pomenuli ste Lukas, FAO 600 grupa, jedan kombinovani hibrid, može klip, može silaža, odličan hibrid sa velikim brojem redova u klipu, dubokim zrnom, ima i guste listove, zato može da ide i u silažu. Ako ostane višak silaže, odličan je za berbu u klipu, laka berba beračima, ljudi ga seju dosta, mislim, i za klip, taj hibrid je odličan za berbu u klipu. Tako da je za naše terene idealan hibrid KVS Lukas. Tu je Kleopatras, poznati hibrid FAO 600 grupe koji ima tu težinu klipa, težinu zrna kao i nekadašnji Kermes, s tim što Kleopatra se mnogo lakše bere beračima, lakša berba, ima, da kažemo, nekako crvenkastu boju zrna, isto mazno zrno, odličan hibrid, odličnu oplodnju, jak korenov sistem kod hibrida Kleopatras. Isto to je moj predlog. I na kraju možda samo da pomenemo, da predložimo, podsjetimo naše proizvođače sa silažnim hibridom Mikado, koji je i dalje neprikosnoven kod nas za silažu. Mikado je jedan od najboljih silažnih hibrida kod nas u Srbiji i po kvalitetu i po zelenoj masi koje da, i po kvalitetu silaže, hranjivosti te silaže, ima dovoljno šećera, proteina da se ta zelena masa, odnosno silaža, dobro konzervira, zatim nemamo kvarenje kod Mikada i zato je on, evo, već maltene skoro 20 godina jedan od najboljih silažnih hibrida. Poruka za kraj ovog gostovanja? Pa ništa, kao i na početku, samo preporuka našim proizvođačima da pozovu mene, da obiđu apoteke, da rezervišu, poruče hibride KVS-a, jer, kažem, potražnja je dosta velika, eto, da ne kažem nestašica nije, ali imamo neke hibride koji se više traže, pa tako da na vreme obezbede za sebe seme koje će im biti potrebno za setvu. Ivane, hvala za ovo gostovanje, svakako viđat ćemo se još. Hvala i vama. A vama, poštovani gledalci, u nastavku mnogo priča, mnogo problema, mnogo dilema, između ostalog da li će fiskalizacija zatvoriti pijace, govorimo o zaštiti pšenice, o prihrani, o promrzlinama, o svemu ostalom što nas je zadesilo prethodne nedelje, tako da topla preporuka, ostanite do kraja emisije Naše selo sa nama.